Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz funkcionalnih jednačina inverzne funkcije. Imamo datu funkciju f od 2x plus 1 da je 5x minus 3. Imamo koliko je g od x i znamo da je f na minus 1 kružić g od x jednako 1. Potrebno je nađemo koliko je x. Ajmo za početak da vidimo šta je to f na minus 1 kružić g od x. To je jednako 1, ali to možemo da napišemo kao f na minus 1 od g od x. E sad, mi imamo ovo g od x, pa možemo da napišemo f na minus 1 od g nam je x pola minus 4 da je jednako 1, ali ne znamo koliko je f minus 1 od toga. Za početak da vidimo koliko je f na minus 1 od x. Ali mi čak nemamo ni f od x, tako da ćemo ovde morati za početak da dobijemo iz ovoga čemu je jednako f od x. Mi ćemo ovde da uvedemo smenu da je ovaj argument funkcije f 2x plus 1 jednak nekom novom slovu, recimo slovu t, pa ćemo to da rešimo po x. Znači imat ćemo da je 2x jednako ovo plus 1, kad prebacimo sa druge strane bit će minus 1. Dakle, 2x će biti jednako t minus 1, a samo x će biti jednako kad podelimo celu jednačinu sa 2, bit će jednako t minus 1 pa kroz 2. I sad se vratimo na ovu funkcionalnu jednačinu, dakle bit će f od, umesto pišem 2x plus 1, ja ću napisati t, dakle f od t će biti jednako, umesto da pišemo ovo 5x minus 3, ja ću prepisati samo peticu, a umesto x ćemo napisati ovo ovde što smo dobili, znači dobili smo t minus 1 kroz 2 i minus 3, a to 3 ćemo napišemo kao 3 kroz 1 i ovde ćemo proširimo sa 2, znači imat ćemo da je f od t jednako 5 što množi u zagradi t minus 1 kroz 2 minus ovo kad proširimo dobit ćemo da je 6 polovina, f od t će biti jednako, množimo sve sa peticom iz ove zagrade, 5 puta t to je 5t, 5 puta minus 1 to je minus 5, i ovde ćemo imati minus 6, pa sve to kroz 2, f od t će biti jednako 5t minus 11 kroz 2. E sad vratimo se na slovo x, pošto ovde po slovu t, znači f od x će biti jednako 5x minus 11 kroz 2, potrebno je da nađemo invers. Što se tiče inverza, mi znamo da je f na minus 1 od f od x jednako x, odnosno imat ćemo da je f na minus 1 od f od x nam je 5x minus 11 kroz 2 jednako x, onda uvodimo smenu ovo 5x minus 11 kroz 2 da je jednako nekom slovu t, množimo celu jednačinu sa 2, 5x minus 11 će biti jednako 2t, 5x će biti jednako 2t plus 11, podelimo celu jednačinu sa 5x, 2t plus 11 kroz 5, odnosno imat ćemo sad kad vratimo ovde f na minus 1, od umesto pišemo sve ovo 5x minus 11 kroz 2, mi smo dobili da je to jednako t, znači f na minus 1 od t će biti jednako, a umesto x pišemo ovo ovde što smo dobili 2t plus 11 kroz 5, odnosno f na minus 1 od x će biti jednako 2x plus 11 kroz 5, i sad to možemo da vratimo ovde gde smo počeli da rešavamo ovu kompoziciju funkcija, dakle imat ćemo da je f na minus 1 od x pola minus 4 jednako 1, ovde sam ga opet prepisao, da vidimo, znači ovde umesto x-a ćemo pisati zbog ovog argumenta x pola minus 4, znači imat ćemo da je to 2 puta x pola minus 4 obavezno u zagradi plus 11 kroz 5 da je jednako 1, pomnožit ćemo celu jednačinu sa 5, ovde će nam ostati 2x pola minus 4 plus 11 da je jednako 5, množimo sve sa 2, 2 puta x pola to je x, 2 puta minus 4 je minus 8 plus 11 da je jednako 5, odnosno x 11 minus 8 to je plus 3, znači x plus 3 će biti jednako 5, odnosno x će biti jednako 5 minus 3, x će biti jednako 2. To je to što se tiče ovog videa, pozdrav!